Ιωνά η μαγάζη. Αγιεσφή. Bravo, ajde, aplauz, bravo. Bravo. Ja isto želim. Ti, ajde, šta hoćeš? Dragi naši roditelji, dobar dan i dobrodošli na završnu priredbu ljubav i drugarstvo. Bravo. Dobro, deco, čao. Ćao. Okay. Ćao. Je li vrućina, toplo? Da, da. Jeste spavkali? Ne. A? Ne volite da spavate? Hoće li neko da ide na more od vas? Ja, da, ja. Gde će da ideš? Na more za utvoj. A ti? A ja ću da idem u Grčku. U Grčku na more? Ja idem u Grčku. I ti? Ja A jer znate da plivate? Da, da. Ho, bravo. Ja ne znam i šiti da se okrenem na leđa. Na leđa? Na opačka. Ajde, umeš da gnjuriš? Da roniš, tako je. Bravo. Ajde, čao. Ćao, čao.